malo me baš me onako pogodilo još kad mi je rekao onako kako si mi pružio ruku. Jeste, stvarno, baš sam bio simpatičan, mislim simpatičan sam i dalje. Pa ti se i dalje sviđa ili je prešlo to? Post, samo sad ti simpatičan. Pa, simpatija i sviđanje, to je meni jedno to isto. Pa da. Sam zaljubljena, ali da, normalno, sviđaš. Pa nisam ni rekao da si zaljubljena. Da spavaš? Nećeš spavati. Ne, spavala sam do 4. Do 4? Ko tu spavao si neće? Niko sam. Jole ima na guzici se tavira na glavu par, da? Da, se da plavim očima. S plavim očima, da. Kako znaš? Pa vidio se danas ispalo mu pola dupe kada ti je spavala. Što bi ti bez mene? Umrla bih od gladi bez cigara. A ne bih imala s kim da sedim. A da mi prija. Baš si mi draga. I ti si meni. Osjećam neku toplinu kad sam pored tebe, onako neku, ne znam kako ti objasnim. Sve nešto treperi u meni. Ja još. Ozbiljno. Nešto me ovako, nešto mi baš... Proba da ode po... ispo srca. Ozbiljno. Da, kao da se guši. Nemoj samo da se guši. Pa neću. Neću. Hladno? Ne, baš mi je toplo kad sam pored tebe. Hladno? Da. I meni isto, ja bi se skinuo majicu. Nije ti baš toliko vruće. Pa nije toliko, ali pa to me i strah. Jesu dobre? Pa brate, malo se zasitimo. Što ćemo raditi? Ti... Si dobro, Ana? Dobro je čuti.